nama večeras i devojka koja dolazi iz Veternika, ima sa mnom 18 godina, Staša Šijan. Ono što je zanimljivo jeste da je sa mnom u backstage-u njena majka, ali i njena baka, tako da po tom vašem govoru tela rekla bih da je jako nezahvalna situacija, kome je teže? Pa ne znam, ja mislim da je njoj najteže, nama je ovdje možda kao njoj, ali mislim da je ipak njoj najteže tamo. Mi ćemo ovdje preživeti. Priznajem sad pred porotom ovom, čak i pred Bogom, kriva sam, rekla sam ljubavi s Bogom, a još sam sa tobom tu. Gde da idem, gde da nađem spas, hej, da li vidiš sve je protiv nas, kao još ti slepo veruješ. Specifičnog izgleda i scenična je, ali i vi ste atraktivni baka takođe. Trudimo se. Jel da? Jeste zadovoljni kako vaša unuka izgleda na sceni? Može da bude još bolje, tako da. Biće, ako prođe, biće još bolje. Moja si ti bio životna škola, lekcija bola, odlazi. Takvog heroja, ja nisam tvoja sad. Gde da idem, gde da nađem spas? Ej, da li vidiš, sve je protiv nas. Kao još ti slepo verujem i kao s nama sve u redu je, a znamo da nam tuga ostaje. Sreća ima preča posla. Svi zamišljeni sad, da li zamišljeni u pozitivnom ili u ne? Sad ćemo vidjeti, kako ovo. Mora da se reši sad. Možeš da mi okreneš leđa, možeš da mi zatvoriš vrata, možeš da me kupiš sa toplim suzama. A mater. Možeš da me varaš sa svima, svako može tebe da ima. Neću da te ostavim njima, ja sam ti takva suđena, ja sam ti takva suđena. Spalila bih sve svoje pesme, radila bih i što se ne sme. Udaraj ovo, hajde, rokaj, ceco. Hajde, hajde, hajde. Panik. Da li imamo antipanik, da li ga imamo? Izleće, ne? Nemamo ga. Šest panika, žir je usaglašen i dao je panik taster. Produkcija se nije oglasila, što znači da ništa. Staša Šijan, koja ima 18 godina iz Veternika, ovog trenutka, nažalost, napušta takmičenje. To bi bilo to. Prema tome, Staša, da ne pričamo dalje. Zdravo, ispala se. Prijatno, čao.